Drugog vikenda u septembru u nezvaničnoj prestonici pečenja u Stopanji na putu između Kruševca i Trstenika biće održana tradicionalna pečenjijada. Drugog vikenda u septembru u Trsteniku, odnosno u Stopanji, tradicionalna pečenjijada. Šta nas očekuje ove godine? Kakav ste program spremili? Jeste, od 9. do 11. septembra u Stopanji održat će se pečenijada i organizacioni odbor je za sve posetioce pečenijade pripremio bogat sadržaj, pre svega kulturno-umetnički. Što se tiče petka, petak je dan da kažem eto praktično za kao najava manifestacije i učestvovaće folklorni ansambli iz Trstenika i lokalni pevači iz Trstenika. Subota je dan svečanog otvaranja, zvaničnog otvaranja manifestacije i u subotu će nastupati Snežana Đurišić, naša poznata pevačica i grupa Trike Fix. Za nedelju, za poslednji dan manifestacije, smo pripremili reviju hitova gde će poznati, veoma poznati naši pevači učestvovati, kao što je Zvezda 90-ih, Ivan Gavrilović, zatim Sara Reljić, Nataša Pešić, grupa Twins, Silvija Đogani i mnogi drugi pevače, eto da sada ne otkrivamo sve pevače i na kraju trubački orkestar Danijele. Prethodne godine su pokazale da je pečenjijada kao dobro osmišljena manifestacija izuzetno dobro prihvaćena kod posetilaca, kojih je iz godine u godinu sve veći broj. Procenjuje se da preko 20.000 posetilaca pohrle u Stopanju da uživa u mirisima i ukusima svežeg i vrućeg pečenja. Pa mi smo uvek zadovoljni što se tiče posete, pre svega su naše pečenjare, naše kafane zadovoljne posetom, a svakako je jedan deo posete vezan i za program koji mi pripremamo. Tu su uvek i šatre koje su nezaobilazni deo ove manifestacije, gde takođe dolaze poznati pevači i veselje se širi u kasnu noć. Tako da u tokom dana svi posetioci koji budu došli imaće nešto da pre svega vide, kupe, probaju čuveno stopanjsko pečenje i na kraju večeri uživaju u dobroj muzici. Pripremili smo i izlagače vina, rakije, meda, domaće radinosti, sve ono što prati jednu ovako veliku manifestaciju. Tradicionalna pečenjijada u Stopanji biće i ove godine realizovana u organizaciji turističke organizacije, a pod pokroviteljstvom opštine Trstenik.